možemo i da se daramo, možemo i magazin challenge. Vidite, sunce je... O, da, slepite ne se vidi. I to je bio ker, ovdje negdje, tu tako neko, i duva slina moju loptu. I je krenulo. 25. Ajde da ih jebem. Ja ću snimam, ja sam kamerom. Da, niko ne čini. Brate, ja ću tako u tvojom klipu. Sutra ti ne... Ljudi, ako ne snimi sutra, onda će prekstra i danas ga stavljam u deskripciju. A ne znam kako da snimim, jer nemam taj telefon koji mi treba za snimanje. Ja ću ti pokažem, ja ću ti snimim. Prebacit ću ti ako treba i postići ti na YouTube. A možeš i preko tableta. Kako ti preko tableta? Lepo, samo držiš kameru. Pa nemam zadnju kameru. Na premiju ovako. Šta fali, brate? A ko će da ne mogu da gledam? A samo klik, šta mu uđeš na svoj profil? Da, i Luka se zove Luka Bajića, ja ga zovem Luka Games. A tu je Luka i Perić, evo vidite. I danas ćemo snimimo socer. Izvinite još jednom, kad sam imao onaj tu telefon, vidite, sad koristim štopericu na njemu. Bilo je grozno. Snimat ćemo nas dvojice zajedno, socer. Da. Vidite, zbog male pauze bilo je malo, ja i Miloš ćemo nekad tako zajedno socer. Da, sad budemo snimali socer, on će doći po mene. Da. Snimat ćemo zajedno taj socer. I snimat ćemo 1-1. Može tako, možemo i kao što smo igrali, ja i Luka. Ja, on... Ne lupa! Kak je boginja? Oj, brate, gleda u mene, sad je Luka, sad je nešto ti ispričao, ali ipak snimam. I vidite zbog buke. Komšije. Šta ćeš? Jedan komšije, kako nisam htjela. I komšije. A krenuo s torema. Izvinite, komšin. Komša i komšin je glupi kero. Naši. Opa. Srki, u koliko ćemo jedno snimati taj... Nemam pojma. Izađi sunce. U koliko ćeš izaći? Sad, danas? Da. Hoćeš opet izaći? Opet? U 8 tek. Šta ćeš za 8 da radiš? Šta? Da se mučiš jedva jedan klip da snimiš? Ček. Da, i možete nas naći u Srđan Lukas Sergej. Tako? A možete i MSL. Aj može, ja ću da napravim Facebook stranicu, ne znam kako ću to uraditi. Ja ću u Facebook stranicu, Facebook stranica se zove Futi Vibracija. Na 2 profila možete naći zajednički MSL i Srđan Lukas Sergej. Izgleda da smo mi braća sa Futima, kao Futivi Luka, Futivi Đole i Futivi Nikša. Samo da vam kažem jednu stvar. Mi smo bili davno, bio sam jedan na MSL profilu, nikoga nije bilo, pa možete i vi da počnemo da šaljete zahtjeve. Mi ćemo samo nas prihvatiti, eto. Obećao sam u nekom tipu da ću ovo pitati moju braću, pa možemo zajedno. Da li želite bude na mom kanalu pitanje i odgovori? Da. Onda ćemo zajedno. Znači, počnite pišete na Facebook, počnite šaljete zahtjeve i na Facebook pitanja Facebook stranici, na stranici kako želite. Moja stranica se zove Srđan i naći ćete moju sliku kako vežem, i slikate i možete počnete pitanja i odgovora, pišete gdje živimo,
ko nas vidi, vidi su. A možda neki žive blizu nas, pa ima su Da. pozna. Ako pitaju da nema, mislim da ću Pa jasno, da Nikola Lapionica. u Vojvodini i Srbiji. Nikola Srbija. Da, ljudi, nisam mogu ranije da snimim klip, jer sam bio u školi. Ujutro ja idem, on ide posle podne. Ne, ja sam išao kod učiteljice na roštilj i sad mi malo pre sam vidio. Ispovrat će sav roštilj. Da. On ide posle podne. Da. I stavljamo pauzu, samo da prođe auto. Evo nas ponovo na kratko pauzu smo bili, znači pitanja i odgovori slede. Pa kad ćemo? Pa, da li možemo sad da počnemo već jedno? Pa da, ali kad ćemo pitanje i odgovori, koji datum? Pa, neka napišu što više. Ja mislim da kažemo... A ne, da moramo da napravimo kanal. 15. jula. Imamo na Facebook. Ljudi, danas šaljete... Pišite nam što više. Pošlite od danas, pa... Samo vi pišite. 20. jula ćemo, pa ćemo Ako ne... vidjeti koliko ste nam napisali i mi ćemo govoriti odgovore. Ljudi, samo da... Nećemo vam Da odgovoriti. vam kažem, počnete da šaljete zahtjeve na MSL Srđan Lukas Sergej, vidjet ćete vam Srđan Lukas Sergej, kako neke male troje dece, to smo ja, Luka i Sergej, moj brat, ono što smo igrali šlicer sa njim. I pazite na nas troje. Da, i nemojte tako da zvati. Ajde ga molim se tako zvati, zato što Nije već smiješno. imamo nekog Lukićko ga zovem znak krompira, a mi to više ne želimo. To je vrata grozno. Priča jedan, kaže... Ajde, pričamo jedan vid, a bez psovka. Dobro, Ja i ovaj to jedino znamo onih što viće na psovka. ali ja znam jednu šta ne. Evo ja ću da počnem, Luki da počnem da pričam. Luka, živio sam u jednoj kući na 3 sprata. Na prvom živjela mama, na drugom tata i na trećem krava. Ode pere se kod mame i pita mamu, koliko je 1 plus 1? Mama kaže, 3. Pere se kaže, nije nego 2. I ode kod tate. Tata ga pita, koliko je 1 plus... 9 minuta već snimamo. Ljudi, i bacit ćemo još jedan klip. Snimat ćemo 15 minuta ovaj klip. Da. I pita Perica tati, koliko je 1 plus 1? Kaže, Pericin tata 2. Kaže, nije nego 3, tako je mama rekla. I ode Perica kod ovce. Evo kod ovce, evo kako? Evo kod ovce? Tuf. Nemoj da mi ispravljaš. Ali kontaš foru? Kontaš, prvo ide tata i mama, pita ih koliko je tata pa me šamr zato što su ga zato što je Perica ispravljao i mamu i tata i onda ja sad bilo kao glumio Pericu i palio sam šamar ovdje. Ljudi, 10 minuta, imamo još 5 minuta. Šaljete nam što više. zahtjeve za prijatelje. I što više Na MSL i Srđan. Da, i Srđan Lukas Sergej. I na moj Srđan Srki Selinger. Vidjet ćete me sa motorom. Ajde. Aj, samo brže. Bila je zima i neko kuca na vrata, Vuk pogleda levo, desno, gore, dole. Mogu li da uđem da se uđe, a pokaže, a Vuk ga samo štucne, samo negde nebu pod oblak. I on posle 6 mjeseci, opet da se kuca na vrata, Vuk otvori i pogleda levo, desno, gore, dole, a Puš kaže, šta se šuta? To vrati, posle 6 mjeseci, kako nije zaboravljen. Da, ljudi, Pa Puževi imaju dobro pamćenje. danas leti 2 klipa. Ajde da počnemo. Pa počnemo, snimamo 11 minuta. Znači imamo još 30, 3 minuta da uradim. Šta? Srđan, koliko ćemo da snimamo klip? Nemam pojma.
Nisam pojma. A kod koga? A kod njega ćemo Kod snimati. koga? Tebe. Mogu ja gledam. Dođeš. Ja socer, hoćeš? Ja socer. Ajde na snimam. Ja nisam čuo. Ako ti mama da snimaš. Ja socer. Socer, to je onaj. A, znam, ja sam mislim. I Fudbal Legenda 2016. I ti- Pa tako piše. Ne, pišao To moj brat zove vatreni šut. Vatreni šut. A znaš kakav to je igrica? Tu imaš moći, bukvalno. Samo Samo ti ja socer, ali ga 2016. Da nisam čuo za taj socer. Ajme daj sam. Ljudi napiši. Ja sam baš i Real Madrid. Ne može tako kad sam pobedio Real Madrid. Ljudi. Izbacili su me iz Barcelona. Ljudi, pišite u komentarima. Pošto nisam vidio nijedan komentar, on će bude u deskripciji. Hoćemo li sada gledamo? Ne. Danas, sad ćeš ti da izbaciš klip. Samo ti treba telefon. Izbacit ćemo ja i on zajedno klip. Ja i srđem se zajedno. Samo, nemojte pratite Food TV braće. Ne znam kako, se znamo, samo što ne mogu da pošaljem, znači samo mogu na Turki Games, da što ne klipove, koliko minuta, 13 još 2 minuta snimam. I ljudi, šaljite komentare, lajkove i ostalo. Pošaljite nam, digni malo kameru. Pošaljite nam zahtjeve na MSL, 2 puta upišite MSL i upišite Sergej Lukas Sergej, samo to. Na Sergej Lukas Sergej ćete vidjeti 3 brata, kao što smo. Na ljuljašci. Da. Jedan mali se ljulja na ljuljašci, ja sam na levoj strani, Srke na desnoj strani. A moj brat u sredini, na Ljuljašci i pozadina je u srcecu od 3 brata. Da. A ne, to je moja početna strana, tačnije početna strana. Naša početna strana. Da, to je početna strana. I na nema ništa. Samo jedno blisko. Stavimo neku sliku. I dalje. Ja da vam kažemo kako... Samo nam treba da vam Lukas kažemo kako telefon, imamo opet Sergej Lukas Sergej Facebook, pošto smo zaboravili da šifru. A Luka samo donese telefon, ja uradim ovako i gotovo je. Mi ćemo da kažemo samo kako se mi zovemo. Dobro, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Čekajte. Vidimo se u 7. Čekajte. Ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ostavite like, sub i komentar. Ako želite neku igricu, snimimo sljedeću video rado. I to je to za epizodu. I vidimo se u 7.